Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Poštovani gledaoci, dobar dan i dobro nam došli u još jednu emisiju Brutalni dobronamernik TV Danga kanala. Sa nama je Ana Pantić, a moje ime je Milan B. Popović. Poštovana Ana, dobro nam došla u emisiju. Hajde za početak, za one koji apsolutno ništa ne znaju o vama, recite nam u jednoj do dve rečenice ko ste vi i čime se bavite. Da, uvek jednostavno pitanje i često, a kao teško odgovoriti se, pa hajde da kažem zbog čega sam ja ovde kod vas. Bavim se, hajde da kažem, pisanjem, pa poezijom, nastupanjem sa poezijom i video poezijom. To su, da kažem, neke osnovne sfere u kojima se ja kreativno bavim. Eto. A mislim, pored toga, da, naravno, postoje i druge stvari. Kao i svi mi drugi ostali pesnici. Da, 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 da. Recite nam nešto više o video poeziji i otkud ti u ovoj zanimljivoj formi. Da. Video poezija jeste jedinstvena forma koja je zapravo kombinacija poezije i video izraza. I ona je nastala negde 80-ih godina, da kažemo, pa uvek postoji neko ko se deklariše kao osnivač nekog pokreta, kao recimo i u slemu postoji neko ko je zvanični osnivač, pa ovde bi bio osnivač Tom Conives, kanadski pesnik i umetnik, i tu se stvorila jedna grupa umetnika koji su radili različite vrste performansa i snimali, i onda su to povezivali sa poezijom. On je još uvek aktivan i ja sam recimo pohađala jedan od njegovih master klasova na online, je bio u okviru Berlinskog festivala ove godine. Tako da postoje različite podkategorije video poezije i video poezija zapravo u njenoj osnovi bi trebalo da bude poezija, gde recimo i Tom Conive se založe za to da nije neophodno da bude poezija, nego da bude tekst koji se iznosi na poetski način. Znači, to ne mora da bude izgovorena poezija. Ja najviše volim izgovorenu poeziju, jer mislim da je poezija pre svega zvuk, mislim ne pre svega, ali jeste zvuk. Ali može biti samo pisana slovna, tako da mogu da budu različite vrste animacija, može bude i slovna animacija, fotografija sa brzo smenjivanje recimo nekih fotografija, ples na primer, može da bude i gluma, može da bude narativ. Različite forme zaista postoje i ja mislim da je to izuzetno inspirativna forma. A sada da odgovorim na drugi deo pitanja, otkud ja u tome, pa pored toga što sam verbalista, mislim, literarni čovek, ja sam i vizuelni čovek i slikam, a i bavila sam se dugo glumom i pisala sam neke dramske forme. I ja jednostavno hodajući, ne znam, gde god da se krećem, hvatam neke vizualne momente i meni je to prepoznavanje u vizualnom smislu nekog momenta koji se izdiže iza samog momenta jako bitan i inspirativan. Ja nisam, kako da kažem, bila upoznata sa ovom formom pa sam krenula da je radim, nego je to bila jedna moja autentična potreba i sama sam napravila, odnosno, ne znam, pre jedno 4, 5, 6 godina zaboravila sam, napravila sam prvu video pesmu koju nisam nigde objavila, hoću da kažem, nisam je izbacila u javnost, tako je. Ali onda, kao kako je vreme prolazilo, nekako sam postala rešenija da hoću to da radim i pošto sam napravila prvi film,
Da, nisam još rekla. Koji je to bio prvi video rad? Da, želela bih samo da kažem, znači video poezija je, na engleskom se to najčešće naziva poetry video ili poetry film. Takođe može da ima i neke različite nazive, a moj prvi film koji je izašao u javnost jeste Tepih i The Carpet, i taj sam film radila u saradnji sa vizualnom umetnicom Majom Đorđević. I eto, kao, on je prosto izašao u javnost i imao neki svoj dalji put koji je veoma zanimljiv. Dobro. Gde se sve prezentuje vaša video poezija? Pre svega bih rekla gde se uopšte prezentuje video poezija, pošto je jeli, vizualna forma i uglavnom je kratka forma, onda je ona veoma zgodna za kanale poput YouTube-a ili Vimea. Takođe postoje portali koji se bave video poezijom i gde vaša video pesma bude selektovana i bude prezentovana na taj način. A jedan od najlepših načina jesu festivali, postoje brojni festivali u svetu. Pa festivali, da. Da, postoje i mogu reći neki događaji koji recimo obuhvataju različite, ne znam, ili literarne ili neke druge vrste forme ili samo poetske, pa onda video poezije bude jedan deo. Jedan segment. Jedan segment, tako je. Ali, kako da kažem, meni je prosto najinspirativnije i najlepše kada jeli, video poezija ima svoje mesto na tom festivalu, na nekom od festivala, gde se i umetnici susreću, gde se obično organizuju neke radionice, gde nastaju različite razmene i gde imate priliku da vidite ipak neki izbor određenih ljudi koji su u ovoj formi. Recite nam nešto više o svim festivalima na kojima ste učestvovali i nagrade koje ste osvojili. Pa eto, sa tim prvim, sa prvom video pesmom Tepih smo učestvovali na festivalu u Atini. To je bio 8th International Video Poetry and Film Festival i održavao se u nezavisnom pozorištu u Atini Embros u organizaciji Tasosa Sagrisa i Sisi Dojicu, i oni su zaista napravili fantastičan izbor. Bio je bogat program, trajao dva dana, bile su tu i radionice bilo je i živih nastupa pesničkih. A ono što bih, eto, recimo, možda izdvojila kao jednu triviju, bilo je kada sam pretraživala, pošto sam počela da se bavim ovom formom, onda sam dosta pretraživala najpre u regionu, pa onda sam, naravno, prešla da pretražim šta se to dešava u svetu. I onda sam naišla na portal Moving Poems, koje vode Dave Bonta i Mary Craven. Dave Bonta iz Sjedinjenih Država, Mary iz Australije. I ja sam bila zadivljena kao, recimo, radom Mary Craven, koja je u tom periodu napravila svoju selekciju filmova različitih umetnika, i onda je ta selekcija bila predstavljena na različitim festivalima. I ja, recimo, kad sam naišla na njen rad, onda sam onako kao bila u fazonu, wow, kad bih ja smela njoj da napišem nešto, znaš, kao da se obratiš. Eto, recimo, ona je bila na tom festivalu u Atini i pored nje još sjajni umetnici, recimo Ian Gibbons, takođe australijski umetnik, veoma aktivan i veoma inspirativan i zanimljiv. Potom iz Engleske dosta dobrih umetnika, recimo Lucy English, koja je u međuvremenu i postala predavač na Bath univerzitetu za video poeziju. Tako da, mislim, dobro, bilo je iz različitih delova sveta, ne znam, Sahar, recimo, iz Irana je takođe bila veoma inspirativna umetnica. Ne bih više nabrala. To je bio prvi festival i, kako da kažem,
posle tog festivala ja bih rekla da sam ja nekako složila to da je video poezija nešto čime želim zaista posvećeno da se bavim. Ovaj film je takođe bio selektovan za Real Poetry Festival u Houstonu 2020. godine, ovo je bio decembar 2019. onda je nastala korona. Od tada festival. Mala pauza je nastala. Ali online festivali sasvim funkcionišu. Online, tako je, da. I nakon toga sam sa svojim video pesmom Golicanje, to mi je isto bilo zanimljivo kao i sam je nastanak, ne znam sada. Da li želite nešto da čujete o tome ili možda možete, kasnije? Možete, ređite slobodno. Da, pošto je sad pitanje festivala, ali ono, da. Recite da. Slobodno. Recimo, hajde pre nego što počnemo ovome, rekla bih da je sam način nastajanja video poezije za mene izuzetno inspirativan i svaki korak ima svoju posebnu draž. I mislim, ne samo draž, nego nešto mnogo više od toga, pa okej, vi ste pesnik, pa znate kako nastaje pesma, verovatno kod različitih stvaralaca na različiti način, ali okej, to je jedna vrsta inspiracije gde ste sami sa sobom, gde ste obuzeti, jeli ja obično čujem neki zvuk ili imam neku ideju šta je to, neko osjećanje ili ideju šta je to što želim da kažem. I onda, to je jedan segment, to je jeli, završena stvar. Pa onda sledeći možda bude jeli, izvođenje te poezije, način na koji je iznesete u javnost. A recimo, Tepih je imao sad sledeći stepen je kada smo se okupili kod prijatelja gde su oni pravili svoj jam session koje redovno prave neposredno pre korone ili možda baš u samom početku. I onda su, dok su svirali, oni rekli, ajde Ana, kao da izvedeš nešto, neku pesmu, kao hajde, i onda je slučajno to bilo Golicanje. I tu je nastao audio zapis, srećom imamo tu profesionalne muzičare, pa su ono uvek opremljeni, profesionalno i opremljeni, tako da imamo dobar zapis, audio. I onda kada je nastala zapravo korona, jeli desilo se da sam ostala sama, mislim, na 4-5 dana, koliko smo bili zatvoreni kada nismo imali mogućnost uopšte da napustimo svoje domove, ni na trenutak. Policijski čas. Pa da, onaj malo duži policijski čas. Malo je duži od 4-5 dana. Da. I onda prosto kao mogu reći da taj vapaj za dodirom, jer samo tema pesme Golicanje jeste taj najintenzivniji taktilni doživljaj koji vi možete dobiti, a koji zapravo je negde na granici između prijatnosti i neprijatnosti i koji je nama toliko poznat i toliko je sveprisutan u detinjstvu, a onda u nekom trenutku postaje kao neki mali tabu, kao mene je zanimalo šta je to, gde kao nestane to Golicanje u nekom trenutku. A da li ste to Golicanje i taj audio zapis sa muzičarima i vašom pesmom pretvorili u video formu? Da, evo upravo sam o tome krenula da govorim. Hvala na pitanju. Pa da, eto, u tom policijskom času ja sam imala, jeli, tu potrebu za drugim, za dodirom i onda sam, bilo je proleće, stvarno je prelepo vreme bilo, cveće na terasi koja je velika, je procvetalo, boje jarke. I onda je sve što sam u svom tom neposrednom zatvorenom okruženju nalazila, koristila kako bih sebi izazivala Golicanje, od toga sam pravila video. Pa to je, ne znam, cveće, neki luk, ne znam, perje neko koje imam. I mislila sam da to nigde neće ići u javnost. Eto, ja sam se poigrala sa svojom i poezijom i tom, jeli, tim audio zapisom koji je fantastičan. I napravila sam video. Bilo je veoma zahtevno zapravo snimati samog sebe. Pa
onda posle nekog vremena se otvorilo, recimo, naišla sam na festival u Meksiku i onda kao, jeli, meni je asocijacija za Meksiko jarke boje. I onda sam rekla, pa da, i zašto ne bih poslala? I poslala sam i ovaj video gde je ušao u Helio Sun Poetry Film Festival i to je bio u zvaničnoj selekciji, a zatim je bio i na Reels International Short Film Festival u znači bio je zatim u Indiji, u gradu Aurangabadu, na festivalu Real International Short Film Festival, i tu je osvojio i nagradu žirija, tako da to je bila priča za ovaj film. Sad mogu dalje, još jednu video pesmu zapravo sam radila, to je sam slala na festivale. Jel da nastavim sada o tome? Slobodno možete. Da. Pa dobro, sljedeća pesma, video pesma jeste Kako si šta radiš, i dobro, i ona ima zanimljivu priču za nastanje, ali hajde, ostaćemo po strani. U svakom slučaju... Ostavit ćemo gledalcima da na vašem YouTube kanalu pogledaju vaše radove. Može, to bi bilo lepo, podržavam, znači, volila bi. Znači, Ana Pantić. Da, bez onog Ć, nego samo sa C, pošto. Na YouTube. Tako je, da. A mogu da samo kažem, pošto kako je da Kako si šta radiš, zapravo aktualan film koji još uvijek ide na festivale i on je ušao na 9. međunarodni festival selektovan za Atinu. Zatim je osvojio dve nagrade u Real International Film Festival u Indiji, Aurangabadu. Zatim je osvojio, ušao u zvaničnu selekciju, ušao u finale festivala u Indiji u Kalkuti. Zatim u Švedskoj je dobio, također je ušao u finale. Zatim u Parizu, Oberville, je također ušao u zvaničnu selekciju. Ja mislim da ima još nešto, ali evo trenutno ne mogu da se setim. Ali dobro, jako sam zadovoljna time što on ima svoj život van granica, dok smo mi malo ograničeni. Recite mi, ko vam pomaže u vašim video radovima kada je zvučna slika u pitanju, a ko kada je vizual? Da li sve radite sami? Prvi video, pa ne, zvučni zvuk, imam dobru pomoć, dobrih ljudi. Dakle, za pesmu Tepih je originalnu muziku radio Milan Bogdanović, koji ima dugo godina svoj divni bend I duhovi. Zatim za video pesmu Nojevi originalnu muziku je radio Nebojša Anđelković Šobaja. Onda za Kako si šta radiš, to je jedna zanimljiva i tužna priča, također, znači, radio je Vladimir Pjanović Pjano osnovu. Tužno je, dirljivo je, lepa, ako budemo imali vremena ispričat ću. A zatim je nadogradnju radio također Nebojša Anđelković. Izvičaj to odmah. Zaista? Da, interesuje me, to pa, tužno, dirljivo je, lepa. Zainteresovali. Da, ok. Pa ćete nastaviti. Važi. Kako si šta radiš, pesma, dobro, ne moram sada da, kako je nastala sama pesma ili stihovi, kako su nastali, ali jednom je, jeli, ja sam iz Blokova i tamo provodim, reke su, kako da kažem, neizostavni deo života u Blokovima, i ne znam, bili smo na gerili, ja sam plivala, bilo je par ljudi i Pjano je svirao gitaru, spremao se za neke koncerte, ne znam tačno gde. Ne znam da li ste čuli za Real Piano Trio, ako niste, molim vas, poslušajte. Obratite pažnju. Pa da. I ja dok sam slušala, kao, ja kažem, sviđa mi se ta topla melanholija, pa možda bi kao dobro išlo za ovu moju pesmu Kako si šta radiš, nešto slično, kao, pa dobro, hoćeš neki latino, može, i onako iz keca, kako se to kaže, ja sam govorila, čitala sam svoju pesmu, a on je na gitari pravio akorde. Akustična gitara. Akustična gitara, da. To bih volim. I tada je
tada je nastala ta baza. I onda kada sam osetio. Da. I onda kada sam preslušavala kod kuće, ja sam rekla, ovo je zaista dobro i voljela bih da se napravi, profesionalno sam napravila i neku grešku u govoru, da ono, odvojeno snimimo glas i gitaru i rekla sam kao, hoćemo da radimo, da, hoćemo, ali kako to vreme biva, ako nešto ne uradiš odmah, ume da bude veoma rastegljiv pojam vreme. I tako prolazilo neko vreme i baš u trenutku kada sam krenula, kažem, e, daj, sad bih mogla stvarno da zovem pijana kao da uradimo, da u trenutku kad sam krenula da mu pišem poruku, meni stiže poruka da je on preminuo i da ga više nema. I onda, posle toga, pesma za kako si, šta radiš, i sama tema jeste da mi zapravo konstantno postavljamo to pitanje, a ne znamo zaista šta se nekom dešava. Dakle, ja recimo nisam znala da on boluje od ozbiljne bolesti, možda i nije tih godinu dana ranije. I u toj pesmi imam stih koji kaže sve prekasno osim sada, a konkretno za ovo bih rekla, a veoma često i sada prekasno, mislim u tom slučaju bilo. Da, posle toga sam jeli napravila i ovaj video deo pesme, odnosno video pesmu, i ona eto ima lep uspeh, mogu da kažem i zahvaljujući donekle i tom čarobnom momentu. Nastupate na poetskim događajima. Zašto birate ovaj način predstavljanja svog rada? Da, na samom početku sam rekla da poezija za mene jeste pre svega zvuk. Meni je jako bitno kako ona zvuči, šta mi čujemo. Hajde sad kao, ne znam, u jednom trenutku ja sam napisala pradavno neku, to čak nisam nigde ni pominjala, poemu za decu, i to isto inspirisana u radu sa decom, kao nešto sam rekla, za tišina, da se ni najmanji šum neče, a deca su rekla, a šta je to šum? A on živi u šumi. I meni je samo taj moment kao kako deca doživljavaju reči koje ne znaju, znači asocijativno ih povezuju, ali zaista im šum je, mislim, šum ne možemo odvojiti i od šume, jel tako? Znači šta je to u korenu reči kada oni imaju i onomatopejsko značenje, to je jako bitno, tako da da, prelepo je kada sedite u svom ćošku, mislim u uglu, i čitate poeziju za sebe, ali tek kada je pustite da ona struji, meni je to puna poezija. Mislim, i kada kažem u starim, pradavnim vremenima, poezija imala i magijsku moć i značenje. Hajde recimo da kažem, kada je Golicanje bilo predstavljeno na Meksičkom festivalu i mi smo bili, autori su bili uključeni u tom trenutku, i meni je bila fantastična reakcija publike, mislim, bili smo uključeni i publika je mogla da daje reakcije. I onda su ljudi govorili kao, pa da li imate album, njima je bilo jako interesantno da slušaju srpski jezik, kako on zapravo zvuči, i meni to bilo zaista vrlo uzbudljivo, inspirišuće, da neko ima želju da sluša naš jezik i da prati video poeziju na taj način. Tako da to je jedan deo zašto, zato što mi je bitno da jezik, odnosno pesma zvuči, a drugi jeste svakako taj energetska razmena sa publikom, to je izuzetno važno. Znači, potpuno je drugačije kada vi čitate za sebe, a potpuno je drugačije kada vi hvatate i nekoga koji je tamo potpuno nezainteresovan, ali gledate da doprete do njega, da ga, ne znam, da ga uključite na neki način. Privučite pažnju, koncentraciju. Tako je, da. I onda ta energija koja postoji između, ja da kažem, izvođača u ovom trenutku, u ovom slučaju, čitača poezije, ali ajde nekog ko je izvodi, i publike, postoji taj dodatni moment koji je takođe za mene
izuzetno bitan ta energetska razmena. I još jedna stvar je, tu uvek postoji neka mogućnost da se desi nešto nepredviđeno. Razumete? To je isto... Pa, to je improvizacija u vašem radu, jel da? Jeste, jeste, da. Recite nam nešto više o tome. Da. Kako da kažem, ona je sve vreme zapravo prisutna. Ajde da kažem još pradavno, znam recimo kada sam još išla u školu glume, pa sad kao imaš neku audiciju, pa treba da se spremiš, pa okej, prvo se spremiš. I onda sam prestala da se spremam, nego sam improvizovala, na samom mestu sam izmišljala priče, pa su onda drugi polaznici i rekli, ajde kao nama napiši nešto, znaš. A to je taj moment kao da da imaš sam kreativni čin, za mene je izuzetno bitan sam kreativni čin. I onda u tom trenutku, na neki način, želim da ga i ovekovečim. Tako da je to jako bitno. Evo recimo na festivalu u Atini, gde sam bila sa pesmom Tepih, i onda su me organizatori pitali hoćeš li da nastupaš. Da, hoću naravno, ali nisam ništa spremila kao da nastupam time, i onda je bilo bukvalno ono, ručam u taverni Musaku i kao čekaj šta bih mogla da radim, ajde brzo prevodi ovu pesmu na engleski, okej, ali to mi nije bilo dovoljno, nego kao daj nešto kao iz ovog momenta da izvučemo. I onda sam rekla okej, pošto predstavljanje, ja ne znam kako je vama, ali ja mislim da predstavljanje u suštini, često ljudi imaju nekako, neku blagu nelagodnost, neprijatnost kada se predstavljaju, kada treba da kažu nešto o sebi, i sad jeli festival jeste mesto gde treba da kažeš nešto o sebi, ja sam rekla hajde kao to predstavljanje da pretvorim u pesmu, i onda sam zamolila nekoliko slučajnih pesnika koji su takođe učestvovali da govore, da ja kažem stih na srpskom pa na engleskom, a zatim na još 4 jezika, tako da smo imali srpski, engleski, ruski, grčki i turski. I to je bila improvizacija i meni to bilo fantastično, a i reakcija, htjela sam kažem, a da li će se možda uhvatiti taj flow u kojem već ne znate da li slušate jezik koji razumete ili jezik ne razumete, ali negde ste čuli. Takođe bih istakla i recimo saradnju sa Kabare Nebula, ne znam da li ste njih ispratili, recimo oni se bave improvizacijom i na razne načine, znači kroz ples, i oni rade muziku i improvizaciju poezije uz muziku. Sa njima sam radila pesmu Pustinja, to je bila muzička improvizacija gde sam ja izvodila, i onda se recimo dogodilo da je izvođenje te pesme trajalo 12 minuta. Ja mislim da je to predugo, razumete, jedna pesma, mislim možda bi ta pesma bila 3 do najviše 4 minuta, ali eto. Međutim, ja sam posle napravila video od ove pesme, samo služeći se, a imali smo samo 2 kamere u tom trenutku, i to uglavnom jednu frontalnu, ali sam gledala neku dinamiku da napravim. Pa dobro, ima smisla zapravo i što ona traje 12 minuta u tom trenutku, zašto sam ja tako presporo govorila tu pesmu. Znaš, i davali se... Subjektivno. Pa da, da, ali opet, eto recimo to bih takođe istakla. Da, mislim da je improvizacija jako bitna i da je možda malo zanemarena generalno, da bi moglo više pažnje da joj se posveti. Kao što muzičari rade u jam session. Naprimjer, da, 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 da. Pa, mislim, postoji i pozorište improvizacije, to je jako zanimljivo. Meni je zanimljivo i u filmu da improvizujem. Znači, recimo kada editujem, to je isto zanimljivo. Ti kao ne znaš šta ćeš da uradiš. Rekli ste 12 minuta. A imali ste javno čitanje svog neobjavljenog romana u celosti. Kako je to iskustvo, kako se roman zove, da li će i kada biti objavljen, odštampan? Ja se nadam da hoće. Hoće ako nađe menadžera koji će da me nudi drugima, pošto ja to ne umem da radim, nisam naučila, zato kao uglavnom radim sve sama. Pa dobro, to je... Kako se zove roman? Koja je tematika, ako sam evo da znamo? Smete, naravno. Roman se zove Moja mama je savremena umetnica.
I, ok, rekla bih nešto najpre o nastajanju tog romana. To je jedna ideja koja je meni nastala nekoliko godina ranije, a to je pitanje ambivalencije i nemogućnosti odraslog čoveka da napravi bilo kakav izbor, upravo što je zarobljen u toj, u tome da prevagne i donese neku odluku. A počela sam da ga pišem, pa ne znam, pre recimo 3-4 godine i stala, mislim počela bukvalno, ono, 10 strana. I onda, u jednom periodu je, sad malo mi je teško kao, ali... Pa ne morate ako... Ne, nije, ništa nije strašno. U jednom trenutku, znači kada je moj otac preminuo, ja nisam bila u stanju bilo šta da napišem. Jedan duži vremenski period, mislim nije predug, 7-8 meseci, i prve reči koje su izašle iz mene jesu pesma Tata, za koju sam također napravila video pesmu, nisam je objavila. A odmah posle toga, znači odmah posle te pesme, ja sam nastavila, to jest krenula da pišem ovaj roman Moja mama je savremena umetnica, koji apsolutno nema nikakve veze sa mojim životom ili mojim ocem. I taj roman je nastao u dahu, napisala sam ga za 4 nedelje i onda sam poslala na jedan konkurs i nije prošao na tom konkursu. Ali, jeli, od te... Odličan je naslov. Od te, kako ti kažemo, od te energije posvećeno ste se zaista... Primitivno je saučešće. Hvala, najlepše. Mislim, to se dogodilo sad pre 3 godine, ne, da. Ali, uglavnom, ja sam imala potrebu posle toga, da, prolazilo je vreme, prošlo je već, ne znam, 6 meseci od toga kako sam napisala roman i kao sad nije bilo reakcije, sam poslala možda ili dala nekom, nisam dobila nikakav odgovor i onda sam imala potrebu da ga nekako iznesem u javnost, a bližio se rođendan mog tate 25. januara i onda sam rešila da ću ga čitati u celosti na njegov rođendan. Bila sam kod prijatelja u njihovom fantastičnom kulinarskom centru, Centru za delikatesna istraživanja, pošto u romanu postoji i hrana koja ima neko značenje, kao što hrana generalno ima neko značenje u našim životima, samo toga nismo svesni. I onda sam rekla da to bude događaj u kojem ću ja čitati u celosti roman, a u kojem će se također jesti hrana u stvarnom vremenskom toku romana. I to je bilo zakazano za 25. januar. U međuvremenu ja dobijam obaveštenje da je video pesma Tepih ušla u zvaničnu selekciju u Houstonu. I onda sam rekla i da je njegova projekcija baš 25. januara. Tako da, tako, pa čekaj, šta sad? Aha, možda mi to tata šalje znak. Međutim, nisam dobila vizu i ne znam zbog čega. I tako da je, ja sam srećna i zadovoljna zbog toga, tako da je taj događaj ipak izveden. E, sada je tu isto stvar, mislim, tu nema mnogo improvizacije, ali jeste nešto nepoznato u čemu vi ne znate kako ćete odreagovati i recimo dok sam... kao, hajde da isprobam šta ako mi se nešto desi, ako padnem u nesvest, znači to mora da ide do kraja. I onda sam kao krenula da snimam polako delove, jeli, da ma kako taj događaj bude izveden. I recimo dok sam čitala u samoći, sušila su mi se usta, znaš, bilo mi je teško recimo, čitam 25 minuta, pola sata. E, ali ovdje pred publikom nisam imala ni jednu jedinu poteškoću, sve je išlo tako glatko. Ja sam osjećala kako su oni potpuno uvučeni u samu priču i kao u nekom trenutku sam čak bila, ja imala potrebu njih da podržim slušaoce ili učesnike ovog događaja. Kažem, dišite slobodno. Tako da... Ta energija je izuzetno bitna i mislim čini da možete sve da učinite. Ovo je osnovno, pitali ste me za temu. Da, pisanje iz ugla osmogodišnje devojčice koja zapravo preuzima zaštitnika u svojoj porodici, raspadnutoj. I da, njena mama jeste
savremena umetnica, a i tu postoji isto, kako da kažem, jedna vrsta zadrške prema savremenim umetnicima u društvu i kako se neko zapravo odnosi prema njima, šta je to? Znaš, ja sam predavač, imam školu svoju i imam uvek odgovornost kao šta je to sa čime ću ja izaći u javnost i to je u redu razumljivo, tako da ovaj kreativni rad nekako mora da bude, znaš, otklonjen za svaki slučaj. Možda je to bila neka moja lična tema, kao gde je tu, izvinjam se, gde je tu sad granica, gde je tu ta sloboda zapravo koju ti imaš, a ne primećuješ je da je možda samom sebi uskraćuješ iz ne znam kojih razloga. Tako da je to zapravo tema i ona, jeli, preuzimajući tu ulogu zaštitnika i nekog ispravljača odnosa, biva sputavana u svakom svom koraku, u nekom individualnom razvoju, u tom smislu zapravo to je koren onoga što kažem kod odraslog čoveka može napraviti ambivalenciju, nemogućnost donošenja odluke, ako ste vi recimo sputavani u nekom trenutku da se založite za sebe, možda će vam biti teže u nekom odraslom dobu. Eto, to mi je bilo onako kao tema. Mene jako interesuje kao pesnika, evo donosam vam svoju ovogodišnju knjigu Bolji od svog života na poklon, volio bih da čujem vaše iskreno mišljenje narednih mjesec dana kad već pročitate. Hoću, hvala. Imam par pitanja vezanih za poeziju, pa me jako interesuje vaše mišljenje. Mislim da ste idealna osoba da čujem odgovore na par pitanja, vezane su za poeziju. Izvolite. Kako vidite poeziju u sadašnjem trenutku i u budućnosti? Pa, ja mislim da je zapravo poezija izuzetno autentičan izraz savremenog doba koji je, jeli, u brzini i koji je... I tranziciji. I tranziciji, tako je. Imam i pesmu u tranziciji. Dobro, jedva čekam da pročitam. Nema je u ovoj knjizi. Nema veze. Ali ima sličnih. Postoji uvek način da se dođe do dobre pesme. Da. Ne, šalim se. Ne mislim da, ono, da se, ako je nešto dobro, samo će naći put, ja ne verujem u to, kao da mnogo toga ostane zatrpanog iz ovog ili onog razloga. Da, mislim da je poezija zapravo izraz koji najviše odgovara, literarni izraz koji najviše odgovara savremenom dobu, ali nije dovoljno eksponiran, nije dovoljno... Marginalizowana je poezija, jel? Pa na neki način čini mi se da jeste, iako ima puno događanja, ima puno izdanja, ima možda malo manje izdavača koji objavljaju samo poeziju. Smatrate li da su knjižari ili izdavači ili jedni i drugi ili samo knjižari ili samo izdavači više krivci što nema knjiga pesama ili što je poezija marginalizowana ili što se smatra da je komercijalno neisplativa. Šta mislite o tome? Pa to je zanimljivo pitanje. Ja stvarno nikad nisam bila u tom poslu, onda ne znam, oni verovatno zna. Okej, ja pretpostavljam, znači moj je stav, sve može da se proda, ako se uloži. Ako se reklamira. Tako je, ako se uloži. Ako se poezija je definitivno marginalizowana, to da se ne lažemo. I niko nije zaradio pare od poezije. Da. Ali smatram, kada bi se na TV, na zvaničnim i na javnim servisima, poezija reklamirala onoliko koliko se proza reklamira, da bi se i poezija kupovala. Ja se slažem. Da, da, slažem se. Da bi se kupovala i poezija. Da, da. Da bi masa ljudi kupovala poeziju. Slažem se, da. Postoji 1% mali ljudi koji vole pisanu reč i oni kupuju poeziju. Ali to je mali procenat. Jeste. To je možda 1-2% ljudi. Ili 0,1-2%. Ali bilo bi sigurno više ljudi koji kupuju romane, da ne pominjem u kojim velikim izdavačkim kućama, koji odbijaju da štampaju poeziju zato što im je neisplativa.
Tako je, apsolutno tako. Ja se slažem, ali postoji još jedna, da kažem, ajde, možda sistemski problem. Ja recimo, ne znam, ja pitam svoje učenike, kažem, pa dobro, šta je to poezija? Desanka Maksimović, na primjer. Šta hoću da kažem, znači, za ovaj široki krug koji možda ne čita, da, poezija je neka forma koja pripada prošlosti, ali to zapravo nije istina, znači nisu soneti poezija, mislim, pre 60 godina je bilo toliko modernog izraza i ona je bila mnogo više zastupljena, da kažem, i imala je više je bila poštovana, hajde da kažem, nego sada, ali ja mislim da poezija ima jedno moćno oružje na svojoj strani, ili oruđe, a to je što je ona, jeli, kratka forma, i ona, jeli, koristi i treba da koristi i ove sve mogućnosti virtualne, mislim da također da treba što više da se govori u javnosti poezija, na svim mogućim događajima. Mislim, ja sam uvek za to i u samoposluzi, i u kafani, i u savremenom muzeju, i u pozorištu, i u crkvi, mislim, apsolutno svuda, i parku. Mislim, zato što ona zapravo jeste svuda oko nas. Mislim, to jeste, kako da kažem, najsuštinski izraz sveta koji nas okružuje, mislim, najsuštinski, najsažetiji, to je njena poenta. A mislim da događaji, različite vrste i različite vrste događaja, pa hajde da kažem i sve te forme u kojima se prepliče možda i sa nekim drugim formom, to, mislim, to naravno da nije neophodno, da tu vidim put poeziji gde, recimo, roman teško će se izboriti, naravno. Razumete, nema, roman može da bude ekranizovan, ali to je onda sasvim nešto drugo, ili, film. Ili u pozorištu odigran, jeste, kao predstav. Jeste, ali to je apsolutno druga forma. Mislim da radimo, recite. Da, druga forma, dok poezija zadržava svoju formu i nadograđuje se kroz druge oblike, eto, to mi je. Pominjete drugi oblik. Mislim da radimo slične, donekle iste stvari, vi i ja. Da li smatrate da postoji spoj između muzike, potenciram muzike i poezije, pošto očigledno ima spoj između slike i poezije, videa i poezije? Nisam vas pitao ranije, a trebalo je, zašto pišete poeziju i šta poezija za vas predstavlja? Koliko vam je poezija bitna u životu? To me jako interesuje. Znači, koliko vam je poezija bitna u životu? To mi je ključno pitanje ove emisije. Pa, poezija je moja suština. Ja bih rekla, ja sam prve pesme napisala sa 5 godina, tako da bih rekla, bez ičijeg podsticaja, mislim, tako da bih rekla da je to moj autentični način izražavanja. Zašto pišem? Pa kažem, mene obuzme neki ritam, neko osjećanje, neka ideja i to prosto izlazi. Ja često kažem za sebe, ja sam provodnik, dakle nisam ja autor, nego provodnik. Znači, često koristim sebe kao prvo lice, ali to nema veze sa mnom. Dobro, uvek ima u nekom smislu neke dalje ili bliže veze. Viša sila je u pitanju, jel da? Pa, recimo, da, to je prosto nešto... I neobjašnjivo možda. Pa neobjašnjivo, ali, kako da kažem, ono prosto je tu i ne znam, ne vidim razlog da ga sklanjate negde u stranu ili da, znači, prosto ga pustite i to je to. Ne znam, eto. Ono što me posebno interesuje, da li delite poeziju na žensko pero i na muško pero? Smatrate li da li poeziju treba tako klasifikovati? Pa ne, apsolutno ne. Apsolutno ne.
Da li imate pesničke uzore, domaće ili strane, i ako imate, koji su to? Izvinjavam se. Pretpostavila sam da ću dobiti ovako neko pitanje, da sam kao malo, ajde, kao šta bi, ja ne bih nikog navela kao, naročito ne od savremenih pesnika, zato što ne bih, zato što stvarno ima dobrih pesnika, mnogo, veoma puno dobrih pesnika, a kroz jeli istoriju također je bilo i ima par, ne želim nikog da ističem, zato što svako ima svoj način izražavanja, da, koji je možda meni genijalan, a možda nekome drugom nerazumljiv ili ne dotiče ga, tako da poezija u svim oblicima, eto, to je moj odgovor. Šta mislite o stanju kulture u Srbiji generalno, a posebno o tretiranju medija, institucija i države prema poeziji? Ok, to je zanimljivo pitanje. Ja mislim da su kulturni radnici dosta nekako dugo u toj ideji da treba država da ih zaštiti. Mi nemamo državu i u tom smislu tu kao koja se brine o svima podjednako. Tako da mislim da ono što se zovu možda industrija kulture ili tako nešto, mislim da... Ministarstvo kulture. Ne zanima me. Znači, mene država uopšte ne zanima kao neko ko će da neguje umetnost i kulturu. Znači, ja bih njih ignorisala. Razumete? Znači, jer kao ako je... Oni ignorišu nas. Ne, to... Pa ne, ja mislim da zaista treba naći neki način u kojem ćete vi, razumete, raditi za sebe, ne, ako neko ima potrebu da nešto podrži, super, ako nema, postoje drugi načini, postoje druge institucije, druge organizacije, druga vrsta saradnji. Mislim da se treba više okretati ka svetu i saradnji sa svetom i organizacijama. Eto, kao mislim da je dosta i do kulturnih radnika koji su uljuljkani u socijalistički sistem koji ne postoji, majko moja, već 40 godina, mislim, 30 svakako, tako da, eto, to mislim. Nikog ne krivim, ali mislim da treba, znači ako vidiš da ti nešto ne ide, preuzmi inicijativu, mislim, ja sam takva, pa onda... Također i ja, isto, preuzmi inicijativu, samo svoju kljus. Da. Da li imate uzore u vašem načinu izražavanja video poeziji i koji su to u Srbiji, regionu ili inostranstvu? Ja u video poeziji, mislim, tako reći, gotovo da ništa nisam pronašla. Ok, ne želim neko ko radi ponešto da... Ali ne postoji kao žanr onako ustaljen video poezija. Pa... To isto, znači ja zaista izuzetno cenim različitost izraza i eto kao, ne znam, možda sam navela sad nekoliko umetnika čiji rad cenim. Naprimjer, ne znam, Martin Gerik nije originalno pesnik, ali ta video, nemački autor, mislim, genije je ono, meni je to genijalno što radi. On je pre svega kompozitor po osnovnoj vokaciji i radi fantastične filmove. Njegov film Haiku je trenutno, ja mislim, 200-300 film. Da li neko u Srbiji ko radi poput vas nešto tako? Pa, znate, neko, ja nisam upoznata. Ja znam, recimo, Dragana Nikolić je radila sa, ne znam, bio tu Siniša Stojanović ili tako, ali da neko je baš kao video poeziju i da je to kao neki žanr. Da se samo na to fokusirao? Ne, u smislu da se samo na to, znači ovo je više kao neki izlet, pa da čak i ne znamo kao kako bismo to nazvali. U redu, napravili smo i neki video, tako da ja nisam upoznata, evo, svi koji žele bilo koju vrstu saradnje ili da predstave svoj rad ili da pitaju nešto, mogu da se jave meni, tako da, jer jesam otvorena za saradnju. Šta mislite o sve dominantnijoj slam poeziji?
Sad isto je sad problem, da nije problem, evo malo, već ne govorim, kako da kažem, slem. Slem je isto prisutan 40 godina u svetu, kod nas više od 10 godina. E sad, ja ne znam šta je vaš doživljaj, šta vi, kad vi kažete slem, na šta mislite tačno? Pa na to govor uživo pred publikom, slobodan, atraktivan, glasan, jasan, bez čitanja, iz knjiga, bez papira, jednostavno bez ikakvih pomagala, uživo, live. Da. Ja mislim da je odličan slem i da je dobar, da je bitno stvarno, da je drugačije kada nemate papir i što kažete nema nikakvu barijeru tu. Recimo po onim propozicijama slem takmičenja vi ne smete da imate muziku, ne smete nikakve rekvizite da imate, nego samo ono svojim telom što možete da glasom i telom proizvedete, to je to. Ali mislim da mnogi zapravo povezuju slem sa nekom vrstom angažovane umetnosti koja već nije umetnost, možda je neka vrsta, ima nekog pamfletizma ili ne znam kako to da nazovem, ili mora da bude, ne znam, radnička, pobunjenička, ali ne, ovo što ste sada rekli zapravo jeste svaka poezija, znači možda bude ono ljubavna romansa ili možda šta da god. Bude slam. Jeste, možda bude slem, način na koji izvodite jeste, što kažete, atraktivno, pa dobro, ne mora, ali bitno je da se uspostavi, je li, taj odnos između publike i slemera, to jest pesnika koji nastupa. Svaka vrsta javnog izvođenja poezije je za mene veoma dobrodošla i mislim da je to odlično, mislim da je to prosto jedan od načina na koji poezija živi i treba da živi, ne treba je sputavati. Delimično ste odgovorili na sljedeće pitanje koje sam pripremio za vas. Kako je koronavirus uticao na vas i na vaš rad? Ja sam puno radila za vreme korone, imala sam online časove, pa kao i to je jako naporno. Tako da kreativno nisam mogla nešto sad kao neko. Ne ide na posao, pa može da se nisam ni imala, da kažem sad, neki naboj da moram da kažem nešto o samom stanju. Da, izašle su možda dve pesme i to je to, ne mislim da je sad to nešto spektakularno, ali za mene je možda u kreativnom smislu imalo jedan i pozitivan učinak korona, mislim, nažalost, ne želim to da izgovorim. Da, užasno je. Užasno je, da. Ali, eto, ti online festivali su zaista nešto što dobro funkcioniše, u kojima vi možete da se upoznate i sa radom umetnika širom sveta, znači nemate granice. I za video poeziju je to, mislim, sasvim odlična forma. Lepo je kada imate festival, kada imate veliko platno, kada uživo viđate ljude i razmenjujete se, to je predivno, ali u ovim uslovima smo uspeli da se razmenjujemo, što je za mene fantastično zapravo. Internet je prava stvar, jel da? Pa jeste, mislim, ako nemate mogućnost nikakvog izlaska. Jeste, ni izlaska. Fizičkog izlaska. Da, ali onda i nemate mogućnost ni odlaska u bioskop, ni prisustvovanju nekom. Pa eto je recimo i slam Dino Tremens iz Zagreba, slemer je organizovao neku korona korona party. Ne korona party, nego kao da su iz regiona govorili pesnici, to je bilo isto zanimljivo da se na taj način spojiš svoju poeziju online. Sjajno. Tako da ja sam za vreme koronavirusa, to jest onih, pomenuli ste na početku intervjua, policijskog časa, tih dana ili nedelja, napisao 14 pesama, od kojih su 4 odabrane i nalaze se u ovoj knjizi Bolje od svog života. Bravo. Njih sam sredio, skockao i od 14 koliko sam napisao za vreme policijskog časa, jer jednostavno morao sam, energija neka iz mene je izbila i morao sam kreativno da se izrazim, nisam mogao da izdržim taj pritisak i
14 pesama sam napisao za tih nekih 20-ak dana koliko je bio policijski čas i od tih 14 pesama četiri vredne pesme, ako sve da kažem vredne, su ušle u knjigu. Sve su vredne, nadam se, samo... Nadam se da će vam se knjiga dopasti. Imali, kakvi su vam planovi za budućnost? Za budućnost jeste da se aktivno, jeli, da malo aktivnije radim na videopoeziji. Ja sam osnovala udruženje videopoezija i trenutno zbog nekih ono, ličnih obaveza malo stoji po strani, ali jeste da se, jeli, da to bude okupljalište umetnika koji žele da se bave ovom formom iz različitih sfera, naravno filmske, muzičke i ovaj, poetske. Zatim, da, cilj mi je naravno da se napravi festival internacionalni u Beogradu i na tome radim. Ne znam, želim prosto da ova video poezija zaživi u našem okruženju i da postane nešto što se podrazumeva kao skulptura ili ono, slika ili bilo šta drugo, rock pesma, šta god. Ima li nešto da vas danas nisam pitao, naljutili biste ako vas ne pitam? Ja se ne bih naljutila. Mogla bih da se iznerviram, ali ne zbog vas, nego ako bi neko, ne znam, u saobraćaju pravio haos ili odreagovao neprimereno. Imala sam već danas dve situacije, ovaj, da budem, ovaj, da se razbesim, da se naljutim teže. Ovaj, danas ne, ste, nema. Na ovom intervjuu ste bili sve samo ne ljuti i besni. A dobro, za svaku priliku onako kako zaslužuje, tako da hvala. To je to. Hvala vam.